Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako da nađete ugao između dve prave i uradit ćemo jedan zadatak vezan za to. Dakle, imamo neke dve prave i potrebno je da nađemo koliki je ugao između njih. Recimo da imamo prvu pravu y1 koja je zadata u eksplicitnom obliku kao y1 jednako k1x plus n1. Imamo neku drugu pravu također zadatu u eksplicitnom obliku kao k2x plus n2. Ugao između dve prave ćemo naći po formuli tako što ćemo naći tangens tog ugla fi da je jednak apsolutna vrednost od k1 minus k2 kroz 1 plus k1 puta k2. Dakle, ovdje da bismo našli taj ugao fi između te dve prave, potrebno je da nađemo njihove koeficijente pravaca. Dakle, mi ovdje imamo prvu jednačinu prave y1 jednako 3x, koliko nam je k, pa gledajući eksplicitni oblik jednačine prave k1 nam je 3. Ajde, to mogu da zapišem ovdje da bude vidljivo. Isto gledajući ovu drugu jednačinu, koeficijent k2 će nam biti jednak minus 2. Dakle, k2 će biti jednako minus 2. Ova druga prava ima jednačinu minus 2x plus 5, dakle k je minus 2 i samo to k1 i k2 ćemo da zamenimo u ovu našu formulu. Dakle, imamo da je tangens od fi jednako apsolutna vrednost od, umjesto k1 pišemo 3, umjesto k2 pišemo minus 2, dakle bit će minus, pa u zagradi minus 2, pazite na ovaj potez, nemojte da pogrešite, kroz 1 plus k1 je 3 puta k2 je minus 2. Zatvaramo apsolutnu zagradu, to je dalje jednako. Apsolutna vrednost od 3 minus i minus ovdje daju plus, dakle ovo će biti plus, znači bit će 3 plus 2 kroz 1, 3 puta minus 2 je minus 6, dakle bit će 1 minus 6, ajde pisat ću u produžetku, to je dalje jednako, 3 plus 2 je 5 kroz 1 minus 6 je minus 5. Odnosno, to je dalje jednako, sad ja mogu da skratim ovaj razlomak sa 5 i gore i dole, 5 kad podelim sa 5 dobije se 1 i 5 sa 5 dobije se 1, dakle dobijemo da je to minus 1 kroz 1, a minus 1 kroz 1 je minus 1, a apsolutna vrednost od minus 1 je 1. Dakle, dobili smo u našem zadatku da je tangens od fi jednak 1, a nas zanima koliki je taj ugao fi. Dakle, primenjujem inverznu funkciju, dobijemo da je fi jednak arkus tangensu od 1, odnosno da je fi jednako arkus tangensu od 1 je 45 stepeni i dobijemo da je ugao fi između ove naše dve pravi y1 i y2 jednako 45 stepeni. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite da ga lajkujete, da se pretplatite na naš kanal. Na našem kanalu imate puno zadataka iz analitičke geometrije, bacite pogled i na ostale zadatke, mogu vam biti jako korisni. Vidimo se u narednom videu, pozdrav i sve najbolje.